Kada reč o poslovima koji su pred vama, započeti su krajem prošle godine, vremenske prilike nisu baš omogućene da se nastave, ali sada već možemo da kažemo da se može početi sa radom ili su počeli radovi. Za nas sezona klasična ne postoji, znači mi smo u decembru počeli da radimo zamenu vodovodne mreže u Cerskoj ulici, prekinuli na kratko možda 20 dana u januaru kada su bile izuzetno niske temperature, ali smo te radove nastavili, Cersku ulicu završili i sada radimo ulicu Siniše Nikolajevića, znači negde oko 150 metara opet zamena cevovoda u toj ulici. Nastavit ćemo narednih dana i narednih meseci, znači sledeća ulica je Hadžinešina i Jastrebačka koja ćemo raditi. Mi imamo jedan program, znači da u ovoj godini nekde oko 2,5 km vodovodne cevi zamenimo, pre svega azbestnih, ali tu ima i loše plastike i loših ocinkovanih cevi, tako da što se tiče vodostandevanja, to nam je plan. U ovoj godini najmanje 2,5 km zamene vodovodne cevi u gradu. Naravno, nastavit ćemo da radimo i u selima, svuda tamo gde ima problema. Kao što znate, 17 sela je u našem sistemu. Naravno, se za možda mesec dana će biti i selo Ponor, 18. selo. Tamo očekujemo da otprilike možda za mesec dana bude završen cevovod u dužini od 7 km. Tako da napokon rešimo i selo Ponor gde smo imali najviše problema kada je u pitanju vodosnabdevanja sela. Tamo ste u ulozi kontrolora. Da li imate primedbi kako se radovi tamo odvijaju? Sada, što se tiče radova, sve je bilo u redu, znači mi smo kontrolisali pre svega kvalitet materijala, a ono što sledi to je provera cevovoda kada je u pitanju pritisak, specifičan je projekat, znači cevi tamo moraju da izdrže pritisak od preko 25 bara. Ja se nadam da će sve biti u redu i kao što sam rekao, očekujemo da selo Ponor dobije otprilike za mjesec dana vodu. Naravno, javno preduzeće Vodovod će imati druge obaveze u samom selu, saniranje rezervoara, sama seoska mreža treba još dosta toga da se uradi, znači osim ovih 7 km, ali mi ćemo, kažem, za taj trenutak, odnosno u roku od mjesec dana biti spremni. Tako da se nadam da posle dugo godina, kažem, selo Ponor će ovo leto dočekati bečišno.